Intenzivno imamo posla, odnosno sad kreće, vidjeli ste zadnje tri dana, opadanje lišća, angažovani smo na svim stranama. Ono što je vrlo dobro, vidjeli ste u ovom izveštajnom periodu, vidim da se neki malo smeju, neki ovako, ali 13 sahrana u roku, u periodu od dve nedelje je izuzetno pozitivna stvar. I imali smo, sad mogu da kažem naš, zašto mi to kad kažemo vrlo pozitivna, dobra je stvar, znači manje građana umire, ali ono čime smo se mi sad bavili smo priprema za proširenje svih grobalja, pošto je već situacija u Ljukovu i Krčedinu alarmantna i moramo širiti groblje. Pripreme su izvršene, krećemo radove na Ljukovu i Krčedinu tokom sledeće nedelje, tako da ćemo to ono, sve što smo odlagali prethodna 3 ili 4 meseca tokom leta, sad započeti radove tokom sledeće nedelje i videli ste kako se koja nova teritorija otvori. Danas mogu na sistemu videli slike podvožnjaka, da, mi smo uzeli obavezu da to očistimo, da građani prolaze to i čišćenje se onog što je pešačka staza je naša. Kako radi pijaca? Pijaca, zadovoljni smo. Kao što ste upoznati od ranije, svi imamo ugovore na po 3 meseca, čekamo da opština raspiše nabavku i da nam da tačne instrukcije šta će biti i kad će se krenuti rekonstrukcija pijace. Mi pravimo ugovore sa zakupcima na 3 meseca, ali ono što smo sada primetili u zadnjem vremenu su dnevni zakup nam se izuzetno povećao. Tako da pijačni dani, tezge budu poprilično popunjene, ali su to ljudi koji dođu na dan iz neme tezgu. Da li komunalac radi na popravci i obnovi mobilijara u parkovima? Kakva je tu situacija, da će se tu nešto raditi? Radimo, sad tu je zbog zakona koji je, se primenjuje, ne smemo da mi sami vršimo mnogo popravaka, nego onaj koji je izvršio u gradnju tih mobilijara radi. Mi smo sad sa firmom Maraton iz Mačedonske Mitrovice, radimo popravku mobilijara kod železničke stanice, naručili smo neki mali mobilijar i dobili smo donaciju i jednu spravu za Bešku, to ćemo uskoro postaviti na samom centru Beški taj mobilijar i klupe. Mislim da će do srede biti postavljene još klupe na šetalištu u parku, znači na ovom prvom delu šetališta koje nismo menjali. Što se tiče parka šetališta gde je krenula rekonstrukcija, pretpostavljam da će komunalac biti zadužen za održavanje. Evo, pozivam vas sve od ponedeljka da prođete tamo, mi ćemo sad već dok se radi rekonstrukcija parka, napravili smo plan i od ponedeljka i tokom cele sledeće nedelje ćemo boraviti u tom parku da pripremimo kompletan teren za postavku rasvete u parku, instalacija, sve što ide i da dignemo sve krošnje da budu na istoj visini, da onako i kad se prođe da sve bude lepo. Tokom cele sledeće nedelje smo u parku Vašarište. Da, kontejneri su nabavljeni, ukupno preko 40 kontejnera, 25 je već podeljeno po vikend naselju. Na kompletnom sad radimo zamenu po samom gradu i po svim naseljenim mestima, to su ovi kontejneri od kubik. Pokušavamo sad, pošto su do sad vidjeli ste one sa kružnim poklopcem koji je bio malo teže otvarati, sad smo nabavili sa plastičnim poklopcem, sa papučicom, tako da se nadamo da će biti mnogo lakše za građane. Da, šta je problem? Ostavimo otvoreni kontejneri, oseti se, smrdi, nije lepo videti. Sad ćemo probati da zamenimo sa ravnim plastičnim poklopcem koji se lako otvara, da nam kontejneri uvijek budu zatvoreni.